Zdravo, dragi moji, nadam se da ste mi dobro. Evo, kao što vidite, ovo su trouglići sa dve vrste sira. Jutro sam ih pravila mojim momcima za doručak. Jako se prave lako i brzo. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Pa u nastavku možete pogledati kako sam ih napravila. Ovde sam pripremila 500 g sitnog sira, tu ću dodati 2 cela jaja. Izmešaću, a onda ću dodati 200 g rendane mocarele. Evo ovako, ja uglavnom kupim ovaj rendanu mocarelu u Lidlu, ima onako pakovanu u kesicama, fenomenalna je. Mi je obožavamo. Sada sam pomešala, kao što vidite, ove dve vrste sira. Obavezno probajte da vidite da li treba posoliti. Ja sam vrlo malo posolila. Sada ću napraviti premaz za kore. 2 cela jaja sam ovako izlupala žicom. Vrlo malo ću posoliti. Dodala sam 100 ml ulja. I dodala sam 500 ml jogurta. Sve ću to dobro sjediniti. Ovde imam 500 g kora za pitu. Ovoga puta sam kupila kore, međutim malo su bile punije. Nisu bile nešto mnogo debele, ali dovoljno punije da imam manji broj listova. U pakovanju sam imala 13. Ako su kore tanje, onda ćete imati više listova i naravno bit će više trouglića. Pa sad kako ispadne? Evo, ja sam ovako, za jedan trougao sam koristila jedan list. Dobro sam premazala. Napravila sam ovako jednu dugačku štraftu i sada ću staviti jednu, boga mi, dobru kašiku fila, jer mi volimo kada su ovi trouglići dobro napunjeni. Ovde je sir fantastično čvrst, tako da nema šanse ništa da curi, slobodno ovako uvijajte trougliće. Dok ja ovo radim, već mi se rerna greje na 200 stepeni. Pleh sam obložila obavezno pek papirom za svaki slučaj, da se ne zalepi. I nastavit ću dalje da pravim trougliće dok god ne potrošim kore i ne potrošim sav materijal. Evo, dobila sam 13 trouglića sa ostatkom ove smese od premaza. Svaki trouglić ću lepo namazati da malo omekša i ova gornja kora, da se ne suši prilikom pečenja. A zatim sam posula svaki trouglić susamom. Stavit ću u rernu odmah da se peče, sigurno 35 do 40 minuta, dok onako ne dobiju zlatastu boju, pogledajte kako su onako pufnaste. Ja ću samo prekriti malo krpom i ostaviti da se malo prohlade. Evo, posle nekog vremena, sada ću da ih izvadim iz pleha i da serviram doručak. Izuzetno su lepe. Bogate su sirom,
tako da je pravo uživanje jesti ove trugliće za doručak. Evo, ja ću jedan da otvorim da vidite kako je to fantastično, vazdušasto, ukusno. Isprobajte, nećete se pokajati, obradujte svoje ukućane za doručak. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!